Od marta ove godine živimo u COVID svetu. Brojne stroge zabrane su oko nas. Građani su konfuzni, neki su uplašeni i bezrezervno poštuju mere prevencije, drugi opet smatraju da COVID-19 nije ništa opasniji od sezonskog gripa. Šta na to kažu Pazovčani? Ne plašim se, šta bude, bude, Bože moj, mislim da ima nešto, ima, postoji naravno, ali da se plašim, ne plašim se. Normalan čovek mora da se plaši, ali da bi to sve izbjegao, jer situacija nimalo nije bezazlena. Treba se pridržavati mera. Ne treba se bahato ponašati. Da li postoji bolest? Da. Verujem da postoji, ali mi nije baš ni jasna situacija. Na prošlomesečnoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi u Novoj Pazovi razgovarali smo sa sugrađaninom koji je letos bio COVID pozitivan. Jako se plašim zato što smo u porodici i ja i supruga i ćerka imali koronu. I mogu vam reći da stvarno postoji korona i da je stvarno ozbiljna bolest. 9 dana sam imao temperaturu ovdje, lečili su mi, hemomicin su mi davali, ali bezuspješno. I tamo 11. sam išao na infektivnu govor, čak su mi rekli da i nemam, pošto vađenje krvi nije pokazalo simptome nikakve. Snimali su mi pluća, rekli mi da nemam. Kad sam otišao u bolnicu, odmah su mi rekli da imam koronu, zadržali me. Nije bilo mjesta u Beogradu, pa su me poslali u Mladenovac. Moja supruga je isto imala koronu, bila je upravo u areni, posle 2 dana je pozdravila, pa su je odveli hitno u infektivnu. Teško je nositi se sa virusom, a jako lako zaraziti se. Jako je teško. Ljudi, verujte mi, umiru. Sad sam dobro, nisam imao snage, ali stvarno ni malo nisam imao snage do pre jedno mjesec dana. Opadala mi je kosa i meni i supruge, sad je već to ide na bolje. Sad se osjećam bolje. U ovom trenutku mnogih stvari treba se odreći i biti na oprezu. Nošenje maske je samo jedna od mera zajedno sa pranjem ruku i socijalnom distancom u borbi da sačuvamo zdravlje.